Vidi, pa ponesi lakše, jesmo red. Ne doj, da odi šta god jede. Ma veliko vidim, ja sam zabijem se kad stignem. Амели, не смеш се с тимом. А сима ќе ме речи ја зака, че сам ја помогу извлеч. To je nis ružno zakačio pa odmah gori. Jer je baš zarijed da ga zakačio. Ali iskočio bi to sa zarijed. Isključio. Još svetla dobro. Sve kao to je. Ja vrim, zovem, Amel. Neka, da. Ima da to bude. Laksa. Viš da ga vuz za brdu strom, vidite. Šut, sam kolač. Da vidim. Ja skočim uvod, fatam živo. Treba pa ko nemoj, da vidio sam nio. Ešte da ga ve, zavi. Vuče, dobro. Ovo smo ja, Ado, on zakačio za leža mlac 6 kila. Izvadimo, ali jedno 45 minuta smo se. Jedno olova. Što je ono? Crvenka, evo. Vidiš i tijek mlac. Mlac, da pa vidiš na ima. He, čiko, svaka ti dala. To bilo, sami se nešto ljeće. Sada nismo džaba došli, tek vidim. Moram ići, gotovo. Ma neka. Nem dovolj. On je veliki, ona ima jedan udar, ima i gotovo. Ako on... Ako izađe glavom, počne matarač, to ona ima običaj. Ali neće izađe, znaš što? Kratki, pokazi. Evo jas. Au. Nemaš što mi hode? Gdje ćeš da ti stanim? Ne, ne da vam njemu. Gdje si paša? Neću dalje, ja maknu se iću. Ti im govori. Neko, pust, pust, nemoj. Kad joj glava uđe, je to. Svaka čast. Bravo, majster. Sve ne uskaču. Pa zbog ne ode, do. Gdje, ne uskaču.
Jebo tuzima. Nije prvog tebe ovdje, vidi. Pozdrav se ne tožne, je da se ne pozdrav. Ona će začas oblati tako.